Ali tako je to nekada bilo, ta davna vremena kada nije bilo bolnica i lekara, barem ne kao danas, raznih antibiotika i drugih lekova. Pa su se ljudi obraćali samo Bogu i Božjoj sili, Božjoj pomoći. Pa će neko da kaže danas, eto, kaže, to su neka bila primitivna vremena, danas smo mi pronašli medicinu i sad nam Bog ne treba. Katastrofa. Tek nam sad treba, nikad nam više ne treba nego sad. Zato što sad, pošto smo otkrili, jel da, sve te neke aparature, sad smo mi pomislili da smo nešto veliko, a to nema ništa gore toga. Mnogo je bolje kad si ti lepo malo pri zemlji, onako smiren i malo i srušen i skršen, duša ti je zdrava. A ako pomisliš si nešto mnogo veliko uspeo, da sad mi smo pobedili prirodu, pobedili smo nauku, ništa nismo pobedili. Nismo pobedili sebe. Tako da taj raslavljeni sada ne pominjamo, eto, čuli smo i evanđelje, čuli smo i homiliju, znamo mi otprilike manje više svi koji ste u crkvi neko vreme, tu čudesnu, čudnu priču, potresnu. O tom raslavljenom koji je tako dugo ležao i ko kaže, nemam čoveka, kaže, oče, brate, ti koji si, gospodine, koji si mi došao, koji me pita što, ne znam ni ko si, šta si, ali ajde, nešto osjećam ja, nešto tu ima, nešto si mi ti neobičan, a ono, zapravo, sam Hristos. Kaže, kad se zamuti ta voda, nemam čoveka, nema ko da me dovede dole, a drugi siđu prije mene i onda je gotovo. Pokupi se ta blagodat. Malo to čudna priča, onako, znaš, sad to je taj anđeo nešto bio malo, ono, na kaši se udavao, ali sad, šta ćeš, tako je to, ta starozavetna priča. Nije došla punoća Novoga Zaveta. Znaš, sada mi imamo, Hristos je došao svakome sve u svakom trenutku. A ono u Starom Zavetu je bilo na kašičicu. Znaš, kad dođe anđeo, pa onda kao nešto. Znaš, onako, baš deluje malo nekako, znaš, kakav je to anđeo čovječe koji dolazi samo povremeno i onda samo jedan koji uspe da se ubaci. Znaš, onako malo čovjek da negoduje. Čudna priča. Ali, to je Stari Zavet. Neobično. Hristos je doneo Banja Vitezda, gde se ljudi leče, svaka crkva. Svaka bogovetna parohija, svaka crkva, svaki manastir, svaki dom zapravo, naš. Ako smo mi u molitvi, ako smo u postu, ako živimo čestito, to je naša Banja Vitezda. Svaka. I zato je Novi Zavet i Hristovo učenje tako predivno, jer nam on više ne daje ništa na kašičicu, daje nam na lopate, koliko god ko hoće. Ako hoće. A ako neće, to je druga stvar. Znači, mi možemo, imamo, dato nam. Ako se obratimo, ako pružimo ruku, otvorimo svoja nedra, on će nama da ulije to zdravlje. A mi smo svi kao taj nesretnik, a na kraju krajeva i sretnik, jer ga je Gospod prepoznao, detektovao ga, što bi rekli, i iscelio ga. Mi smo svi ti raslabljeni. Svi od početka do kraja. Naša duša je raslabljena, ako možda telo je jako, a to nema nikakve veze. Bolje da je duša jaka, da je telo slabo. Mnogo bolje. I zato, budući svi raslabljeni, budući svi da nam treba, kaže, nemam čoveka, Gospode. Gospodine, nije on ni znao ko je. Posle mu se on tek otkriva. Gospode. Nemam čoveka, kaže, Gospodine, ti, brate, koji si mi tu došao, ne znam, hvala ti na pitanju, ali nema ko da me dovede. Mi smo svi takvi. Nema čoveka. Međutim, hvala Bogu, ima. Mi danas to imamo. Taj čovek je na prvom mjestu naš parohijski sveštenik. Ukoliko on zapravo to što bi trebao da bude. I ja verujem da 99,9 naših sveštenika takvih. Ima koji nisu, ali nećemo po njima da sudimo. Tako i u hirurgiji, u policiji, u vojsci i u nauci uvijek ima neko ko baš nije dostojan svoga zvanja. Ali ja duboko verujem da kažem, kao što rekoh, da je naša crkva živa, jaka, zdrava. I tako. Tako da, na prvom mjestu taj čovek, što kaže nemam čoveka, imamo ga.
naš parohijski sveštenik. Zatim tu su tako neki naši duhovnici, igumani, možda neki stari monak, neka stara monahinja koja ima veliko životno iskustvo, koja će reći lepu reč. I onda naravno prelazimo na episkope, dolazimo do patrijarha. To su ti naši ljudi, to je taj naš čovek koga mi imamo, da nas on dovede i spusti u banju Vitezdu kad se uzburka voda. A uzburkavanje vode nije ništa drugo nego uzburkavanje naše duše. Taj vapaj za Hristom. I to sada simbolički prebacujemo ovo današnje vremena. A na kraju krajeva, ako nema nikoga čak, ako nemamo ni sveštenika, ni igumana, ni nikoga, imamo Hrista. Hristos je zapravo taj čovek koji nas privodi Bogu Ocu. I mi treba njemu da se otvorimo, njemu treba da zavapimo, da kažemo, Gospode, uvedi me u tvoju banju spasenja, jer nema ko drugi osim tebe. I zaista je tako. I onda se mi isceljujemo. Kaže, posle ne znam koliko decenija, on ustaje i tako dalje. Pa onda ovi Jevreji na njega napadaju. Otkud ti da nosiš ti tvoj odar u subotu? Znaš ti da je to šabat, da je to odmor, da kako to? On kaže, nemam pojma. Ali, u svakom slučaju, taj koji mi reče, ustani, uzmi, on mi to reče i ja ustadoh, a vi kako hoćete. I tako dalje. Uvek ima tih nekih koji će da se prave pametni. Ima ih koliko hoćeš. I tako, znači, divno evanđelje, divna priča, simbolična, odnosi na svakoga od nas. Svi smo raslavljeni, svi smo slabiji od svoga greha, od greha svojih roditelja, od greha svojih predaka. Sve to vučemo kao neke teške lance i okove i verige, ali Gospod je tu došao da nas oslobodi tog pravotačkog greha i predačkog greha i roditeljskog greha i našega greha. Pravoslav je tu kao moćna sekira koja prekida te zle lance koje nas sputavaju iz prošlosti, kao što volim da kažemo u privatnim razgovorima, kad neko kaže, oče, šta sam ja zgrešio? Šta sam ja zgrešila? Pa, na šta, možda ti nisi zgrešila, ali zgrešili tvoji preci. Pa što sam ja kriva? Nisi kriva, ali nosiš posljedice. Tako ti je to, šta da radiš? Zato je Gospod došao, nema veze, ja isceljujem sve bolesti koje mi vucaramo na svojim plećima, jadnim, sve što nosimo od Kajne Avelja do današnjega dana. I to je lepota njegovog dolaska. Oslobađa nas ada, oslobađa nas svega onoga što nesvetan svet u Starom Zavetu, u tom antičkom vremenu nije imao. Pre izvesnog vremena, nedavno, smo bili, bratstvo i ja, na jednom crkvenom prazniku, skup je bio veliki naroda i tako dalje, bilo mnogo lepo. I otišli mi lepo vreme, aj rekao da idemo malo da, eto, držim ih ovde sve ovako stegnut, ajde malo da se prošetamo. Mada ima neke, ne vole se šetaju. Ja kad sam bio mlađi monah, nisam ja mnogo volao, to po slavama i to. Ma kakvi. Meni je u mojoj keli bila najveća slava. Kad ja Gospoda moga pogledam u nebesa, kroz plafon ovako, direktno. To je moja slava bila. Ali dobro, u redu, mislim. Eto, možda nisu svi baš toliko ojačali, pa im prija malo da odemo i do vamo i do namo, malo se provozamo i da dođemo u neku svetinju i tako. I već kako to biva, već stvarno malo mi je to i trudim se, budem iskren, malo je to stvarno već prelazi neku meru, malo mi je to i smeta. Mislim, nekako mi je neprijatno. Znaš, te god se pojavim tako to, narod prilazi, padaju, uzimaju blagoslove, to su redovi, mislim. Nisam ja sigurno jedini, ima tu još naših besednika koji su prisutni na ovom YouTube-u, na ovom Sokoćelu. Pa šta ćeš, to ti je internet danas, to je. I onda si prisutan i narod misli si ti, ne znam, Bog zna šta, barem za mene. A ja, dok ima, zaista, ja pretpostavljam da ima još mnogo više naših besednika koji su na YouTube-u, kod koje narod prilazi još više. Mogu da pretpostavim samo ocu Rafailu koliko prilazi. To je 3 puta više nego meni, možda 5 puta više. Ali on verovatno ima neki svoj način kako da to ishendluje i kako da se smiri. A ja sam ti ono đubre malo, razumeš, ono bezobrazno, sujetno. I u meni dan danas živi onaj stari, onaj čovjek koga bi trebao da zakopa, da sam ga zakopao davno. A možemo da ugasimo te telefone, ja vas molim stvarno. I sad taj pokvareni Arsenije, razumeš,
viš ti prilaze mi ljudi, pa mi ljube ruke, pa to. Pa molim vas da izađete. Jel možemo da izađemo napolje s tim telefonom? Pa to ti je ono performans čitav, znači to su redovi, prilaze oče, spasavajte, vi ste naša snaga, vi ste naš spasitelj, što bi rekao mitropolit Amfilohije kad me tako smiravao. Šta si ti čovječe umislio tu? Si neki spasitelj, neki iscijelitelj? Beži bre tamo u keliju, ajde, pokrivaj se ušima. Imao je pravo. Pa šta ću sad, to ti je taj internet, to sve se čuje. I baš to onako malo intenzivno. I dobro, sad nema veze, eto, prošli smo kroz tu gužu, svi su prišli da uzmu blagoslov, eto, malo smo odahnuli, ušli smo u crkvu, tako bilo lepo. Ono, velika čast mi se ukazuje, što je potpuno bez veze, mislim, nisam to zaslužio, ali ajde. I naravno, taj stari se pali na to. Srce mi se, viš ti šta je to, ono, to narod te je već proslavio te, znaš, to mene će da ostanu mošti, ima da miriš u kosti, znaš šta sve pričamo, ono što ti dolazi u glavu, to nema, samo truje. A onda Arsenije koji bi teo da bude nešto kao Bogu ugodan, nešto kao, on kaže, ajde bre, čuti bre tamo smradu jedan, ti dobro znaš ko si ti, ovaj narod, samo ga varaš. Nemam pojma koji si ti đubre, u suštini koji si ti smrad. Pa se tada Arsenija bore, znaš, ovaj se pali na to. U stvari, to nije ni Arsenije, to on je Aleksandar moj. Aleksandar se on loži na to. A Arsenije pokušava, ono čovjek se smirava, misliš, šta ćeš, ono, shvatio je sve mu jasno, ali ne vredi, diže glavu. Kod svih je nas tako, ne sekirati, dve ličnosti. Jedan te ubija, drugi te oživljava, a ovaj što te ubija, on te u stvari diže kao fol. A ovo što te oživljava, on te kao, znaš, smirava dole, kaže, ma čuti bre tamo, bre, ko si bre, šta ti zamislio? Ali Bog sve vidi. Bog sve vidi i vidi moje srce koje se, što bi rekli klinci, loži na to. Milo mu je to, znaš, kao, viš ti šta je čudo to. Pa brojim, koliko li je 100 ljudi došlo da mi uzme blagoslov. I posle jednog pola sata, otprilike posle toga, našao sam se na jednom drugom mjestu. Mogu da kažem jednom, ne mogu da kažem, nego apsolutno jednom respektabilnom auditorijumu. I kad sam se najmanje nadao, žešći udarac. Znači, ono, oštro i jako. Plus, što je neočekivano, naravno, i plus što nekako ti žao da baš pred tim auditorijom dobiješ. Tako da, baš je bilo onako žestoko i osjetio sam se u suštini kao neki nevaspitani balavac kome je nastavnik pred cijelim odeljenjem onako zavalio šamar. I odmah sam morao da napustim taj skup. Onako žešće posramljen. I blackout. Stres, što bi se reklo. Znači, prvo hladan znoj, a onda neka vrelina iz stomaka koja udara ovako u glavu i pad sistema. Znači, pad sistema, kao kad ugasiš, sve se ugasi. Pad sistema i onako kao, sužava se pogled, vidni prostor, znači ovo okolo je mutno, samo ako vidim ispred sebe, izlazim. Neki su primetili i razboleo sam se. Znači, totalni pad imuniteta. Kao, okej, malo se ja ne dam, držim se ja ništa, to nema veze. I te noći kreće bolest, napada virus, pošto sad nema nikakve odbrane, stres,
to sredio. Odmah mi je pukao glas. Znači, 3 dana nisam mogu da govorim uopšte. I naravno, onda kreću misli. Čekaj bre, šta je bre sad ovo, zašto da sam na to zaslužio, pa onda, pa tuga, pa uvređenost, pa ljutnja, pa tuga, pa uvređenost, pa ljutnja, pa gnev, pa zapitanost, pa raznorazne misli. Ma vidim ja, nije dobro. Ne možeš tako, čovječe. Ali ne vredi ono, bukti onaj suetni Arsenije. Jedno 3 dana se ja borim i bolest ono samo napreduje, razvaljujem. Rekao, jednog dana kad budem umirao, vjerojatno ću umreti u ovakvom stanju. I onda, naravno, hvala Bogu, počinje ovaj novi Arsenije, ako je nov, nemam pojma. Da, kaže, čekaj bre, stani čoveče. Pa sve si zaslužio. Pa ovo ti je super što ti se desilo. To je mnogo dobro. Ono što ste ljubili ruke, to ništa ne valja. Znači, to te samo uništava. Ovo je tebi potrebno. Ovo je potrebno. Znači, neko da te dobro isponižava, išamara. I to je najlepše kad možda čak nisi ni zaslužio. Onako, s čistom mirom. Mada i jesam, sigurno. I tu počinje, znači, probuđenje, spoznaja, pokajanje, prihvatanje i olakšanje. Čim ti prihvatiš, sestro, brate, da si to što si popio te batine, da to si apsolutno zaslužio. I da je to mnogo dobro za tebe. Odmah dolazi olakšanje. I stvari kreću nabolje. Odmah prorađuje pamet i sad ti gledaš šta ćeš i kako ćeš. Temperatura 38,5, bole pluća, pad sistema. I ajde, kad sad ustaj, da dižeš sistem. Znači, ako dugo si dole, lupit ćete neki nešto, ćete lupiti. Znači, sada dižemo sistem. Znači, kad je bio udarac, pali smo, klonili smo, ne smemo dugo da ostanemo. Znači, dižemo sistem na prvom mestu kroz pokajanje. I kroz molitvu. Tako se diže sistem. A onda i kroz neke određene akcije i delatnosti koje nam u tom trenutku Gospod kaže, aj sad malo da i to tvoje telo malo sredimo. I već kako sam ja navikao, kad sam bolestan, i tu koronu sam isto bio zaradio, a tako radim decenijama, kada sam u gripu koroni u nekom, to sam davno čitao u nekom Žitima svetih, kod tog starca, sam još bio mlad, i to sam preuzeo. Znači, kad mi je najteže, kad sam baš bolestan, kad sam u temperaturi, kad sam u virusu, kada sam u tom stanju, onda ja lepo obučem trenerku ili podvijem mantiju i trčim jedno 3 km. Znači, se dobro preznojim. Naravno, to je potpuno suprotno učenjima današnje medicine, će reći, pa ti ćeš da pašćeš mrtav na pola. Ma jako. Sad, naravno, ja to ne bi savjetovao ko nije navikao na to. Naravno. Ali kada se čovjek navikne da se bori protiv sebe, da živi podvižnički, znači da ne dopušta da ga telo njime vlada, nego da on kaže, sad ću ja tebi da pokažem. I onda kroz taj napor tebi se diže imunni sistem. Te noći obično bude teško, drhtavica, skoči temperatura i kad se probudiš ujutru, 36,5. Tako i bilo. Odmah je spala temperatura, dobro je bilo. Ali je ostalo ovo kašljuckanje, neprijatno, stalno golica, ne može da diš, ne može da govoriš, ne mogu na molitvi da budem. Ali pokajanje i svest da se zaslužio mnogo jače udarce i mnogo češće. Taj neko ko bi trebao da mi zadaje, on je mnogo dobar prema meni. On bi trebao često da me tako sređuje, da bi me spasao od moje sujete. Da bi ja na jedvite jade se dočepao Carstva nebeskoga još u ovom životu. I onda druge noći
Sad ja pričam neke glupe stvari koje vas ušle ne zanimaju, ali nema veze. Znači, vruć čaj, 2 kašike meda, propolis i vruće da popiješ. I prošlo isto i iritacija za kašalj, ostalo samo u grlu, a što je najvažnije, kost iz grla je otišla. To je ona kost koja te muči. Kaže, ima kost grla, ne može da govori, ne može da... to je sujeta. To je sujeta kad ti misliš, pa što to meni da se desi? A tako divno započinje omilija današnja. Čuvaj se, kaže, da ne pomisliš da drugi krivi za tvoje padove, za tvoje životne promašaje. To je jedna od najgorih, a možda i najgora ljudska osobina, da tražimo krivce za svoje životne padove i propuste. To si, burazeru, sestrice, uvek. I tako, slava Bogu, kroz pokajanje, kroz zahvalnost Bogu i onima koji su od Boga poslati da nam daju te gorke pilule, ali koji su na spasenje. Ali sad to ne može preko noći, hvala Bogu, vidite, grlo mi je skroz otišlo, jedva sam uslužio liturgiju, ali to je dobro. Znači, grlo me boli, a se duša raduje. Tako, znači, šta god da nam se desi, prvo je malo besnimo, prošto takav si. Ima oni koji su svete duše, koji ne besniju uopšte. Odmah se smije. I uopšte nemaju neke velike, da kažemo, posledice. A mi koji, znaš, onoliko dugo koliko besniš, toliko će da stradaš. Čim se smiriš, čim prihvatiš, čim se pokaješ, prolazi. To je jedan duhovni zakon i eto, ja sad to delim sa vama, čisto da pokažem na mom bednom primjeru, posle 35 godina monaštva, ja sam takav, sujetna budala, ali dobro je, eto, skapirao sam, ja dovoljno nekada